Dobro veče, dobri ljudi. I dobrodošli u naše novo druženje. Moje ime je Tanja Živković, a vi i večeras pratite po 37. put, ja mislim da, do 37. live-a smo stigli. Naš zadatak u izazovu, čudo će slediti čudo i čudima neće biti kraja. Ljudi moji, kao i svake večeri, tako i večeras, naravno da minut dva sačekam da vi dođete, da dobijete obaveštenje da je live krenuo, a onda krećemo u večerašnje druženje. Kako ste, dragi moji ljudi? Evo tu već odmah krećem da vidim poznate dobre duše. Breda, Mirjana, Dragica, promako mi je neko ko je bio prvi, Anita. Dobrodošlica svim divnim dušama koje su i večera sa nama. Želim da pozdravim i one duše koje će kasnije gledati snimak live-a, da li ovde na Facebooku ili na YouTubeu. Nije važno, ljudi, nije važan način do kojih dolazite do pravih stvari. Važno je da činite neke dobre stvari za sebe. A ja iskreno verujem, čitavim svojim bićem, da ovaj izazov i ono što mi radimo svake večeri da je i te kako veliko, i te kako značajno, i te kako svima nama pomaže. Pozdrav za divno, za Mihajla. I da vidimo ko je još tu, Dragica, naravno. I druga Dragica, Jadranka, Mirjana. Sad zvučim, je Dušanka. I sad zvučim kao pop na slavi kad dođe i kad krene, pre slave kad dođe da vam sveti vodu i kad krene da čita. A, znate, ja bez nekakvog humora, crnog, belog ili humora na tufnicama, nikada ne može bez toga da se, ne može bez toga da se prođe. Pa, dragi moji ljudići, jeste vi meni živi? Kako se osjećate? Jel ide sve po planu? Jel ima onih koji dalje istrajavaju? Evo mene s planine, imam malo interneta, sutra se vidimo iz Rijeke. Pusa svima, pusa za Jadranku i za Dacom. Ljudi moji, mi smo već na 37. koraku našeg izazova. Ovo je izazov od 6 nedelja. Svake večeri imamo lajvove sa zadacima za sledeći dan. Nadam se da ste zadatke za današnji dan ispunili. Ili makar nešto od toga da ste koristili. Divna stvar kod ovog izazova, svako može da se priključi kad god hoće, može da uradi makar pojedine vežbe iz ovog izazova i onda da vidi da li to rezonira sa njim, da li mu prija, da li osjeća neke promjene i da vidi da li vredi sve to primenjivati. A ako vam se dopadne ovaj izazov, ako osetite istinu, ako vas dotakne na neki način i poželite da ovaj izazov uradite iz početka, Zahvalno srce je magnet za čuda i grupa koja okuplja sve čudotvorce, sve ljude koji su učestvovali u izazovu Zahvalno srce je magnet za čuda ili ovaj grupa ili ovaj izazov naš čudo će slediti čudo i čudima neće biti kraja. Tako da, dragi moji ljudi, grupa vas čeka. Na YouTubeu imate snimke svakog live-a. Znači, od svake večeri, ja uvek posle live-a izbacim live i na YouTube-u da vam bude zgodno, da možete da premotavate, ubrzavate, usporavate, preskačete, kako god vama odgovara. Večerašnja tema, mi znači ove nedelje i dalje radimo na čudima. Sada je završna nedelja našeg izazova i onako dolazimo do vrha onog, do višnjici onoj na tortici, na šlagu, na vrhu, evo. Ove nedelje, znači, ojačavamo tu našu veru u čuda, osvešćujemo ostatke naših strahova, suočavamo se sa njima, prizivamo ljubav i zapravo osvešćujemo našu ulogu u svetu, osvešćujemo na koji to način mi možemo uticati na promene u čitavom svetu, ne samo na promene u nama, nego na promene i oko nas i na promene bukvalno čitave planete. Večerašnji zadatak koji ćemo raditi, večerašnja tema je slušaj. Tako se zove, slušajte. Ili slušaj, listen, znate ono kako beše iz Alo-Alo, listen to me very carefully, I shall tell this only once. Što bi rekla Michelle from the Resistance. E pa ne, ja uglavnom vam ne pričam, ne samo vama nego i sebi, jer i ja sa vama radim ovaj izazov. Uglavnom vam stvari ne pričam samo jednom, jer je naučno dokazano da čovjek da bi nešto doprlo do njega, najčešće bar 9 puta treba da čuje neku informaciju, da ono ako to
baš dopre 100% sigurno do njega. Nekad nam je potrebno i 99 puta da bi nešto razumeli, ali vrlo često nam čak ni 99 puta nije dovoljno, nego dok mi onako ne lupnemo glavom o zid, dok se ne razbijemo onako kvalitetno, da ogulimo lepo i kolenca i ruke, sve do tada onako. Toliko je svaka afirmacija dobra da ću ih sve redom napisati da ih imam i da mogu svaki dan da ih pogledam. Kada budemo završili ovaj izazov, sledeće nedelje, ljudi, ja ću to najverovatnije da učinim, da na jednom mestu, bukvalno ću napraviti jedan album koji će se zvati Zahvalno srce, ne Zahvalno srce, to je prethodni izazov, nego Čudo će slediti čudo i čudima neće biti kraja, i obuhvatit ću sve ove afirmacije, molitve, meditacije, sve ovo što sam vam davala svake večeri, da na jednom mestu imate. Svi ovi tekstovi koje radimo izuzetno su moćni. Ljudi, oni deluju na našu podsvest. Oni deluju i kada mi spavamo. Znači, kada ih utisnemo u sebe, kada ih pročitamo, pa ja vam uvijek svaki put i više puta pročitam tekst, pa vam plus od onako na slikama vam napravim tekst, pa vam dam i onako tekst. Znači, dam vam na nekoliko načina, pozdrav za Branko, dam vam znači na nekoliko načina to isto kako bi na što bolji i lepši način to doprlo do vas. Znači, ljudi moji, večeras se bavimo temom slušajte. A kad kažem slušajte, misli se na slušanje intuitivnog glasa, na povezivanje sa svojom dušom, na dobijanje konkretnih usmerenja, na dobijanje konkretnih koraka, konkretnih reči, konkretnih poteza. Bukvalno se otvaramo da čujemo informacije i da dobijemo instrukcije za naš sljedeći korak. Problem kod nas ljudi je što uvijek mi mislimo i znamo da smo mi najpametniji i znamo da, na primjer, molimo se za neku stvar, očekujemo je, želimo je svim bićem, i onda bukvalno dobijamo smernice na toliko različite načine. Dobijemo knjigu, dobijemo neko predavanje, dođemo na neki live, čujemo neku rečenicu. Samo što ne dobijemo, ne znam, pogledamo neki oglas u novinama i ono i oglas, pročitamo neki naslov na televiziji, ja i šta radimo? Mi mislimo, pa dobro, to ko zna za koga je, to sam slučajno vidjela. I onda kao, ma ne mora to ništa da znači. Kao, može biti, ali ne mora da znači. Mi očekujemo, znate, ono, kao u naučno-fantastičnim filmovima, da kada zaspimo, da ćemo u snu čuti Božji glas, da će Bog sići sa oblaka, pojaviti se kao neki starčić i onda će nam na uvcetu šapnuti, ovaj korak je za tebe, to je sledeće. Ili ne znam, da moramo da vidimo anđele, arhanđele ili neka čudesna bića, da bismo dobili konkretne korake šta dalje sa našim životom. A koraci i znakovi svuda oko nas. Ali mi smo toliko zauzeti pričanjem, toliko smo zauzeti traganjem, da zaboravimo šta zapravo tražimo. A ono nam sve vrijeme pred nosom. Znate, ono kao kad tražite daljinski upravljač, a vi sve vrijeme sedite na njemu. E, tako i mi ljudi non stop tražimo neke odgovore negde tamo, tražimo neka uputstva negde tamo, tražimo uputstvo za upotrebu nas samih od nekih drugih ljudi. Ljudi moji, ne može niko da vam da uputstvo za vašu upotrebu, osim onog ko vas je i kreirao. A on vam stalno, ljudi moji, daje instrukcije, daje pomoć, daje vetar u leđa, daje znakove. Imam jednu prijateljicu koja onako baš ima teške porodične odnose i nije u kontaktu sa svojim ocem, sa svojim biološkim ocem, ali ima potrebu i želju da se sa njim vidi, da uspostave kontakt, zna ko je on i on zna ko je ona, ali nikako da preuzme prvi korak. A toliko dobija signale, toliko dobija poruke, toliko dobija glas. Čuje onaj intuitivni glas, čuje onaj glas iz duše, ali nikako da preduzme taj korak da se javi ocu da uradi nešto. I ja joj kažem, ali šta čekaš? Jel čekaš da na nebu dođe avion, iako u Pirotu ne postoji aerodrom, jel čekaš da dođe avion i da proleti sa transparentom, sa tvojim imenom i da kaže pozovi tatu, javi se tati, uradi nešto.
To, ljudi moji, mi često radimo. Mi hoćemo da toliko dobijemo poruku jasnu, da, znači onako, da mi mislimo to mora na taj način da bude. I onda se toliko prevarimo, sad ću vam ispričati jednu mnogo lepu i poučnu pričicu na tu temu. Kako mi se molimo za pomoć i molimo i molimo i molimo i kada ta pomoć dođe, mi je ne vidimo, nismo shvatili da je to to, mi čekamo neku tamo pomoć, mi smo je zamislili na način na koji to treba da se desi i ne odstupamo od toga, znači to je tako i mi znamo šta je najbolje, navodno. I šta se dešava? Bila je poplava i priču vam pričam. U toj poplavi, ajde neka se zove naš lik, Draganče. Draganče je video da se bliži poplava i da voda već stiže do prvog sprata zgrade u kojoj je živeo, a zgrada osmospratnica. Ništa, dolazi prvi čamac, dolaze ljudi i kažu ajde Draganče uskači kao ajde, ima mesta. On, ne, ja čekam Boga, evo molim Boga za pomoć, Bog će meni da pomogne, idite vi, ja ću da se čekam još malo. Dolazi ljudi moji, voda do trećeg, četvrtog sprata, on već sa petog sprata tu gleda, zovu ga ljudi, drugi čamac dolazi i kažu, ajde, Draganče, uskači, ima mesta, iskoristi brzo, ajde, žene i djeca su otišli, ajde sad muškarci. I on, ne, ja se molim Bogu, čekam pomoć od Boga, meni će moj Bogić da pomogne. Ok, odoše oni. Dođe i treći čamac, on već voda stigla do osmog sprata, on već na krovu, kaže, ajde Draganče, uskači sa nama u čamac, nema više vremena. On, ne, ja se molim Bogu, meni će moj Bog da pomogne. I ništa, šta se desi, odnese ga poplava, on odlazi gore na nebo i odlazi kod Boga i kaže, pa Bože kao, toliki sam vernik bio, toliko sam postio, toliko sam se čitavog života držao svega i sada sam stradao u poplavi, a sve vreme sam te molio za pomoć, a ti nikako. Kaže, Bog njemu odgovara, kako nikako? Zar ti nisam slao čamce, prvi čamac, drugi čamac, treći čamac? Ti nisi prihvatio pomoć, sve sam se naježila. Jel shvatate šta mi ljudi u životu radimo? Dođe prvi čamac, mi kažemo, aha, nije to, to čekamo mi da nam Bog pomogne. Dođe drugi čamac, dođe treći i onda tek kada prođu svi čamci i kada krenemo da se davimo, mi shvatimo da je zapravo Bog sve vrijeme nam pružao ruku i sve vrijeme pokušavao da nam pomogne, a mi smo onako čekali jer smo mislili da mi znamo na koji će to način biti. Tako da, dragi moji ljudi, kada nečemu težite, kada nešto želite, kada ste spremni da nešto primite, budite otvoreni da to primite, budite otvoreni da čujete jasno znake. Ja kažem, sada toliko dobijam jasna usmjerenja, toliko znam, ali ne znam ja pet koraka unaprijed, ja samo znam svoj prvi korak. Ali uz pomoć vere, koja je umeđu vremenu toliko porasla, da jednostavno, prosto sam sigurna, više uopšte ne sumnjam, možda ponekad, mislim, ljudsko sam biće i naravno, ali ne posumnjam ja u Boga i u njegovu kreaciju, nego u sebe. To je kad proradi egičko. Kada proradi egičko, mi počnemo da sumnjamo, počnemo da se plašimo, počnemo da se grčimo. Ono što učimo kroz ovaj izazov je da se oslobađamo tih strahova i da budemo čista bezuslovna ljubav. Kad god postupamo kroz ljubav, kad god odlučujemo kroz ljubav, kad god govorimo kroz ljubav, pa to ne može, dragi moji ljudi, da nas odvede negdje gdje nije pravo mjesto za nas. I uvijek nam dođe sve u pravo vreme, potpuno pravo vreme. I nikad se ništa ne događa u pogrešno vreme. Sve je, ne u sve u svoje vreme, nego sve u tvoje vreme. Svakom od nas se događaju stvari koje trebaju upravo sada da nam se događaju. One nas oblikuju, one nas valjaju, one iz nas izvlače maksimum, one čak umeju da nas sateraju u ćoše, da onako da ne znamo gdje se nalazimo, neko vreme da bismo se pokrenuli. Ali sve je uvijek u pravo vreme. Znači, trebamo ljudi da se naučimo da bolje slušamo. Ako mnogo više pričamo nego što slušamo, uopšte i u komunikaciji i uopšte kada se obraćamo Bogu ili kada očekujemo neku pomoć,
Ako stalno pričamo, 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 ili molimo se, ili zahtevamo, ili tražimo, mi nekada mnogo gubimo prvo energiju na govor, na traženje, na sve te stvari. Ali kada se umirimo i kada budemo malo u tišini sa sobom i kada oslušnemo, mi zapravo i te kako ćemo da čujemo. Znate onu prelepu izreku što je rekao Rumi, kada je rekao, postoji glas koji ne koristi reči, slušaj. To bi mogla da bude i tema, mislim, to jeste tema večerašnjeg lajva. Da se naučimo da slušamo taj glas koji ne koristi reči. Mada nekada čak i može i da bude u obliku reči. Nekada će doći neka osoba, prolaznik na ulici će nam reći neku rečenicu koja je bukvalno poruka nama. Ili u filmu ćete videti neki isečak koji je baš u ovom trenutku odgovor na vaše pitanje. Trebamo da se naučimo da se prepuštamo i da slušamo. I kada odlučimo da smo spremni da slušamo i da čujemo svoj intuitivni glas, i ne samo da ga čujemo, nego i da krenemo za njim, što je još veći iskorak, tek onda stvari kreću da se menjaju. A kada pozovete vaš intuitivni glas, šta to znači? To znači da je onda vreme da mu kažete da. Znači, kad već se molite za nešto, nemojte da pobegnete od vaših čamaca za spasavanje, nego uskačite u te vaše čamce. Prihvatite taj glas ljubavi. Otvorite se za primanje usmerenja. Znači, mi se molimo, molimo, molimo i kad krenemo da čujemo glas, mi se izbezumimo kao, ma da li je to? Ma nije to. Pa onda sumnjamo u sebe, pa sumnjamo u Boga, pa sumnjamo u okolnosti, pa sumnjamo u sve živo. I onda posle kažemo, ama zašto nisam poslušala sebe kad sam toliko jasno i lepo razumela i videla i čula i imala sam osjećaj. Trebamo se učiti da stalno slušamo svoju dušu, da osluškujemo svoju dušu i kada je duša spremna da sluša, još se i rimuje, onda ćemo da mnogo na drugačiji način da čujemo. Čućemo ne samo ušima. Nisu nam samo uši date da bi slušali, kao što nam nisu date samo oči da bi vidjeli. Kažite da unutrašnjem pozivu ljubavi i služenja. To je ono što smo pričali ovdje, da nema veće svrhe i većeg ispunjenja i veće sreće nego kada znamo da služimo drugima, da naše postojanje ima neki značaj za druge ljude, da smo na neki način dotaknuli nečiji život i da je život nekih ljudi posle našeg dolaska u njihov život postao makar za nijansicu bolje. Ego nas drži dalje od glasa ljubavi, a mi se kroz ovaj izazov učimo kako da čujemo taj naš intuitivni glas, a da manje slušamo egićka, da ga držimo pod kontrolom. Upornost ega otopite ljubavlju. Znači, uz pomoć ljubavi mi ćemo da ovladamo našim egom. Idemo dalje. Jutarnje razmišljanje. Kao i svakog dana i večeras ćete da dobijete tekst za jutarnje razmišljanje. Kada budete ovaj tekst slušali sutradan, pošto je to zadatak da sutradan, ili ga čitali, ruke ovako okrenite naviše. To je znak da ste spremni da primate usmerenja, da ste se otvorili za ljubav, da ste se otvorili da slušate. I znači, sa rukama, sa dlanovima naviše, ćemo pročitati ovaj tekst, a onda minut posle toga provedete u tišini i upijate sadržaj ovog teksta. Evo kako tekst ide. Danas prepuštam svoje planove, želje i strahove brizi intuitivnog glasa. Prihvatam da za mene postoji veći plan od onog koji je zamislio moj slabi um. Danas očekujem da glas ljubavi dođe i povede me, nauči me i usmeri ka srećnijem stanju uma kako bih doneo više svetlosti svetu. Ljudi, mi smo ovdje da donesemo svetlost svetu. Svako od nas u sebi ima jedno predivno, veličanstveno, božanstveno svetlo. Možda samo usled briga, usled svih životnih poteškoća, to svetlo trenutno je možda prekriveno nekim slojevima. A kako slojevi spadaju, tako će svetlo biti sve jače i jače. To sam se i kroz reiki i kroz energetske tretmane i rada sa sobom i rada sa drugim ljudima uverila
već puno puta, kako bukvalno i najdepresivnije i najmračnije i najtužnije osobe u sebi upravo nose to sunce, tu svetlost koja jedva čeka da bude ispoljena vanj. Evo još jednom teksta. Danas prepuštam svoje planove, želje i strahove brizi intuitivnog glasa. Prihvatam da za mene postoji veći plan od onog koji je zamislio moj slabi um. Danas očekujem da glas ljubavi dođe i povede me, nauči me i usmeri ka srećnijem stanju uma, kako bi doneo više svetlosti svetu. Afirmacija 37 za naš 37. dan glasi ovako. Intuitivni glasu, očekujem da mi pokažeš kuda da idem, šta da radim i šta da kažem. Znači, bukvalno se otvaramo da čujemo. Intuitivni glasu, očekujem da mi pokažeš kuda da idem, šta da radim i šta da kažem. Jasno, Boga mi. Kada ponovo potvrdite želju da dobijete usmerenje, bit ćete zadivljeni onim što će uslediti. Nemojte da tražite vođstvo, a onda kada to vođstvo dobijete, da se isprepadate i da pobegnete. Pojavit će vam se ljudi, pojavit će vam se učitelji, pojavit će vam se knjige, seminari, pojavit će vam se ono što vam u tom trenutku treba. Slušajte pažljivo. Znači, kada ponovo potvrdite želju da dobijete usmerenje, bit ćete zadivljeni onim što će uslediti. Večernja vežba za sutradan glasi ovako. Vežbate da kažete da pozivu na ljubav svog intuitivnog glasa. Neka se duh intuitivnog glasa kreće kroz vas. I šta ćete još uraditi sutra? Napisat ćete spisak svih problema koji su vas mučili. Da li je to strah od nedostatka novca, da li je prekid veze, da li ne živite u skladu sa svojom svrhom. Znači, napišite sve svoje strahove koje imate u ovom momentu. Zatim ćete se povezati sa svojim intuitivnim glasom i pozvati ga da vas isceli. Pročitajte spisak, a zatim molitva ide. Posle svake stavke sa ovog našeg spiska, posle svakog ovog straha koji smo stavili na spisku, izgovorimo ovu kratku molitvu. Evo kako molitva ide. Intuitivni glasu, prepuštam ti svoje strahove. Znam da je moja svrha veća od prostog prepuštanja strahu. Molim te, odmah me oslobodi straha. Ovo je pogotovo korisno za ljude koji imaju puno, puno strahova. A velika većina ljudi ima mnogo strahova. Neki samo znaju da ih imaju, neki ne znaju, misle da ih nemaju. Intuitivni glas. Prepuštam ti svoje strahove. Znam da je moja svrha veća od prostog prepuštanja strahu. Molim te, odmah me oslobodi straha. Samim tim kad pročitate ovu molitvu, posle svakog vašeg straha, vi se već bolje osjećate. Sagledajte strah i umjesto njega izaberite ljubav. To će pročistiti vašu energiju. I prihvatit ćemo našu duhovnu povezanost sa nepresušnim izvorom energije. Na taj izvor uvijek možete ljudi da se povežete i on je uvijek dostupan. Znači, možete u svakom trenutku. Uvijek ćete u njemu dobiti snagu da služite i veru da bi živjeli u ljubavi. Dobili ste zadatak broj 37. Ovo je izazov, čudo će slediti čudo i čudima neće biti kraja. Ja se nadam, ljudi, da uživate u ovom putovanju koje nije uopšte lako, znači suočavanje sa strahovima, otkrivanje svojih uverenja i rad sa svim ovim alatima i svo ono pisanje u dnevniku i svo to osvešćivanje stvari koje su možda godinama bile potisnute, sve su to velike stvari. I odajte počast sebi, svi vi koji što više se trudite da učestvujete u ovom izazovu. Kako kaže sinoć, kada ste uzeli ovu knjigu, vjerovatno niste znali u šta se upuštate. I ja sama nisam znala. Da sam znala u šta se upuštam, vjerovatno ne bi ni počela, jer bih se uplašila. Mislila bih da je to preveliki zalogaj, da ja to ne mogu da iznesem, da je to prekrupno. Međutim, korak po korak, mi smo stigli do 37. dana. Ljudi, za par dana završavamo izazov i onda onako ćemo da vidimo, da podvučemo crtu, da vidimo čega smo se to sve oslobodili, šta se to sve promenilo u našem životu. Ja na sebi osjećam da ja pre mjesec dana nisam bila, 37. dan, pre 37 dana nisam bila ista osoba koja sam sada. I hvala Bogu da je tako. I nastavljamo zajedno. Puno vas volim,
Puno vas pozdravljam, sutra uveče se družimo sa 38. zadatkom. Nastavljamo da činimo čuda, dragi moji čudotvorci. Svaki put kada odaberete put ljubavi, a ne put straha, vi ste učinili jedno malo čudo. Svaki trenutak u kom izaberemo da menjamo svoj stav, da počnemo drugačije da razmišljamo. Danas sam izbacila, evo pogledajte na mom privatnom profilu, sliku gde visim na glavačke u teretani na jednoj spravi. I znači onako visim ja i razmišljam kako je lep osjećaj kao gledati ovako svet onako iz drugačije perspektive. I baš sam napisala kada promenite način na koji gledate na stvari, znate onu čuvenu izreku, kada promenite način na koji gledate na stvari, onda se menja i ono što gledate. Menjajte ljudi pogled koji vam ne koristi, menjajte uverenja, menjajte vaše strahove za ljubav. Krećite se ka najboljoj verziji sebe. Ja dajem sve od sebe da zajedno kroz to prolazimo. Što lakše, što bolje, što kvalitetnije. Puno vas volim, puno vas pozdravljam i vidimo se sutra uveče. Hvala vam puno što ste bili sa mnom. Iskrena zahvalnost i puno ljubavi. A vi možete slobodno napisati da li vam je sve ovo prijalo, da li vam je koristilo i da li mislite da sve ovo što radimo vredi. Ja u to verujem celim bićem, mislim, naravno da u to ne verujem, ne bih sve ovo ni radila. Evo ljudi kako izgleda moja sveščica. Pa evo da vidite, znači, bukvalno, to je sve u ovom izazovu. Znači, počela sam kad je bio koji datum. Samo da vidimo koji je tačno datum bio. Tu ima nešto iz ovog prethodnog izazova. Evo ga, čudo će slediti čudo i čudima neće biti kraja. 26. avgusta smo krenuli ovaj izazov. I evo, ja sam već pri kraju sveščice. Ostalo mi je možda još nekih desetak stranica u ovom prelepom dnevniku. I ja se nadam da će mi završiti. Ja sam Piroćanka, neće valjda da kupujem drugu sad svesku. Izdržat će ovo još nekoliko dana. Puno vas volim, puno vas pozdravljam. Ćao ljudi!